Науку доживлявамо као темель истине, мислимо да научници поштено раде на разумеванđу света око нас. А они акумулирaju činjenice, prave pretpostavke, grade teorije se zatim testiraju i dokazuju ili opovrgavaju. Доказана теория постае обще знание човечанства. У ствари, све nije тако. Учбеници veoma ретко изражавaju pretpostavke и хипотезе. Учбеници представляju čvrsto znanje bez mogućnosti izbora. Ljudi misle da je ovo jedino tačno objašnjenje. Ali samo jedna od teorija je zapisana u udžbenicima, koje mnoge fundamentalne naučne tvrdnje na kojima se zasniva naše razumevanje sveta oko nas nemaju ubedljive dokaze. Ovo su samo teorije, koje imaju i potvrde i opovrgavanja. Nijedna od paradigmi fundamentalne nauke nije u potpunosti dokazana. Uvek je bilo i uvek će biti drugih teorija, koje često izgledaju ubedljivije od zvanično prihvaćene verzije. Ali čudno, недоказане и неубедливе теорije su postale opšte prihvaćeno znanje, koja je napisana u udžbenicima i koju nauka predstavlja javnosti kao jedinu istinu. Postoje i fundamentalni naučni principi koji su od samog početka pogrešni. To su izmišljutine, prevare i falsifikati. Nauka obmanđuje ljude tvrdeći da su ove fantazije istinite, ispostavlja se da nam fundamentalna nauka namerno daže lažnu sliku sveta oko nas, ona iznosi nedokazane teorije, izmišlja fantazije. Ali kako je ovo moguće? Dali je zaista tačno da su tokom dužeg vremenskog perioda mnogi naučnici namerno obmanđivali ljude? Reći ćete da je ovo nemoguće. Ovde se križe još jedna naučna obmana. Mnogi naučnici iz prošlosti jednostavno nisu postojali. Oni su fiktivni. Naš ciklus je počeo tek u 19. веку. Наша наука je sistematski izgrađena tek od kraja 19. века. Kao što vidite, nauka laže čak i o sopstvenoj prošlosti. Jer fundamentalna nauka nije instrument znanja. Fundamentalna nauka stvara iluzije i obmanđuje ljude. Ona to ne radi greškom, ne iz zablude. Nauka namerno laže човечанство. Zamišljeno je i napravljeno sa ciljem da se sakrije stvarnost od ljudi. Izjava može delovati apsurdno. Jedan čovek iz ruske šume proglašava ceo naučni sistem lažju. Ali postoji ogromna količina dokaza. U bilo kom naučnom pravcu, u bilo kojoj oblasti, naći ćete laži, obmane, manipulacije, ignorisanje činjenica. U nastavku ćemo ispitati neke od glavnih obmana fundamentalne nauke. Bit ćete iznenađeni koliko su smešni dokazi akademika i vlasti. Vidjet ćete falsifikat i obmanu. Vidjet ćete da nauka uopšte ne želi da otkriže istinu. Takođe, bavimo se glavnim pitanjem. U koju svrhu fundamentalna nauka laže човечанство? Zašto se stvara iluzija? Ko ima koristi od ovoga? Vreme je da se odbaci lažna slika stvarnosti koju je nauka namjerno stvorila u 19. veku. Vreme je da naslikate sopstvenu sliku sveta oko sebe, objektivniju i istinitiju.